Posle 3,5 godine rada u Boru je otvorena nova topionica rudarsko-topioničarskog basena. Vrednost projekta je 250 miliona evra. Vlada je uložila 30 miliona, a bilo je angažovano 25 domaćih kompanija. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je da je topionica naše malo čudo na koje svi treba da budemo ponosni i da se radujemo. Za izgradnju nove topionice i fabrike sumporne kiseline utrošeno je 250 miliona evra, a vlada je projekat pomogla sa 30 miliona evra. Premijer Vučić rekao je da je vlada odlučila da taj novac ne utroši u kupovinu socijalnog mira, već da ga uloži u razvoj Srbije. Jer ako ovde 1000 ljudi bude imalo posao, ako ljudi budu videli da će njihova deca da imaju posao, ako im vazduh ne bude zagađen pa će moći da odgajaju i čuvaju svoju decu u Boru i okolini, onda Bor ima svoju budućnost, onda rudnici ovde imaju svoju budućnost, topionica ima svoju budućnost, ali i Srbija ima svoju budućnost. Topionica bi u punom kapacitetu trebalo da proradi kroz 3 meseca. Modernizacijom je emisija štetnih materija u vazduhu, vodi i zemljištu spuštena ispod propisanih vrednosti. Imaćemo iskorišćenje izuzetno dobro. 98,5% na bakru, znači 5% više no što je sada. Tih 5% gotovo mogu obezbediti anuitete za povraćaj kredita. Ja sam novo lice u Srbiji, ali sam već upoznat sa značajem ovog projekta za ovaj region. On će povećati kapacitet proizvodnje bakra, zlata i srebra i dovesti do veće ekonomske i komercijalne vrednosti kompanije RTB Bor, doprineće njenim radnicima, njihovim porodicima i srpskoj ekonomiji. U novoj topionici proizvodit će se 80.000 tona bakra godišnje i bit će prerađivano 400.000 tona koncentrata po znatno nižoj ceni nego do sada. Jovan Palavestra, televizija Pink. O značaju nove borske topionice premijer Aleksandar Vučić govorio je za televiziju Pink. Ogroman je značaj borske topionice. To je, rekao bih, san svih borskih i rudara i topioničara. Zahvalan sam i njegovoj ekscelenciji, kanadskom ambasadoru gospodinu Perringtonu. Zahvalan sam i firmi SNC Lavalin, Energoprojektu, OPK-u, Finskom, EDC-u, ali pre svega sam zahvalan našim radnicima 25 srpskih kompanija, inženjerima koji su napravili ovo tehnološko čudo i koji su pokazali da smo sposobni za najveća dela. Ovde mislimo da zarađujemo dosta novca, da obezbeđujemo rast bruto domaćeg proizvoda pre svega u 2016. ali verujem već i u drugoj polovini 2015. godine, jer generalni direktor RTB je dobio zadatak da Krivelj reši u roku od 6 meseci, to usko grlo, Cerovo i Majdanpek 9 meseci, a onda ćemo koliko odmah da krenemo u rešavanje Cerova primarnog, da bi to za 1,5 dana moglo da bude stavljeno u eksploataciju. Dakle, ovde je 8.000 tona čelika upotrebljeno. Mi smo rekli 200 km kabla, kažu da je čak 300, jer oni ove valjda tanje kablove nisu ni računali. Zatim, negde oko 30 km cevi, najsavremenija tehnologija, 15.000 kubnih metara betona. Dakle, ja mislim da jedna velelepna građevina, ali građevina koja donosi posao i koja donosi budućnost za ljude u Boru i donosi im dobar vazduh, čisti vazduh. To je ova fabrika kao apoteka, fabrika sumporne kiseline koja je iza topionice. Dobro, kada će biti nebo bez dima i kada se očekuju ti prvi rezultati i efekti nove topionice? Pa sad imate, obično je 3 meseca taj tehnološki se to kaže probni rad. Oni su rekli da će završiti za 7 do 8 nedelja, znači svakako za manje od 2 meseca i onda kreće proizvodnja. Tako i u fabrici sumporne kiseline, tako da će biti mnogo čistije nebo nad Borom i za ljude koji razmišljaju o svojoj deci i njihovoj budućnosti. I ako pitate bilo koga odavde iz Bora, ne možete da ne vidite lice koje nije nasmejano. Prosto ljudi su zadovoljni, sada je njima i njihovim porodicama zagarantovana budućnost, ali Srbija je ovim dobila veliki podstrek za razvoj svoje proizvodnje, za razvoj bruto domaćih proizvoda i veoma sam zadovoljan zbog toga. Da li već ima interesovanja za strateškog partnera za RTB Bor? A to je, nije pitanje, ne treba nama toliko za RTB Bor jer smo mi podneli najveći teret. Ne treba nam za topionicu. Nama treba strateški partner za određene jame, dakle za određene delove
rudnika ili rudna ležišta, kako hoćete. Dakle, zato mi tražimo pre svega partnera za Cerevo primarno. Ali ima Pa ima više njih zainteresovanih, sad je tu postoje se pitanje kako i na koji način mi to da otplatimo, jer mi ne možemo da dajemo više državne garancije, poštujemo sporazum sa MMF-om, poštujemo ono što je naš dogovor, ako hoćete, džentlmenski sa fiskalnim savetom i sa svima, dakle, da ne podižemo javni dug zemlje, onda oni to hoće da uzmu u bakro, kad hoće da uzmu u bakro, onda hoće da uzmu po 80% više od realne vrednosti, a sad tu su pregovori i nadam se da ćemo to na najbolji mogući način, u najbolje veri moći da završimo uskoro, jer to nam donosi još veće, još ozbiljnije rezultate koji bukvalno podižu celu Srbiju. Tako da pokušavamo i to, time se bavimo, ima više kompanija od nekih bugarskih, za koje, ajde, neću ništa još da govorim, do indijskih, koje nam se čini da mogu da budu u ovom trenutku pozitivniji, ali ima i kanadskih, ima i iz nekih drugih zemalja još koje su zainteresovane, pa ćemo da vidimo kako i na koji način to da finansiramo. Dobro, i za kraj moram da vas pitam o budžetu. Evo, nedavno je Pavle Petrović, ja mislim da je pre nekih 2-3 sata rekao da je budžet za 2015. godinu novi zaokret za Srbiju. Kako komentariš? Ali je rekao zaokret na bolje. Na bolje. Dakle, Pavle Petrović, ja nisam čuo da je nekada nešto pohvalio, izuzetno ga poštujem i kad bih imao nešto da kažem, obično je on u pravu i hvala mu što je to rekao. Borili smo se i trudili da napravimo nešto što će doneti dobru budućnost za našu zemlju i on zna da smo preduzeli teške mere, ali mere koje mogu da ozdrave našu zemlju. Pitanje je koliko ćemo mi biti disciplinovani, ozbiljni i odgovorni, koliko ćemo da vodimo računa o svojoj budućnosti. Ako budemo bili, nema zime za Srbiju i nema problema za Srbiju, ali to neće da se desi ako budemo čekali da nam s neba nešto padne, ne budemo sebe menjali i ukoliko ne budemo radili više. Samo uz više rada moći ćemo i da imamo više, da zarađujemo više i da dobijemo više. Ali hvala, ja mislim da, kao što sam rekao juče, Srbija u poređenju sa nekim drugim zemljama iz regiona, molim samo da to poređenje napravite 2016. godine. Hvala vam.